Sada se selimo na Peštersku visoravan, tamo je prilično hladno, još uvek nema snega. Dušan Jemović je u Dugoj Poljani. Dušane, kakve veze ovo peštersko selo od 500 stanovnika ima sa Titom? Tako je, mi smo par puta pričali na tu temu, nalazimo se u jednoj pečenjari ovde. Jeste selo malo, ima 500 stanovnika, međutim, interesantno je zato što baš Duga Poljana ima 4 pečenjare, nijedno drugo selo na Pešterskoj visoravni nema. A ima veze sa Titom zato što kod sada već pokojnog čuvenog Šućera, koji je prvi držao ovu pečenjaru, kažu da je jeo i Josip Broz Tito, ali i mnogi političari. Pa tako kažu da je možda ovde u Dugoj Poljani i najbolje jagnjeće pečenje u Srbiji. Naravno, mi ćemo sada proveriti. Ući ćemo ovde kod našeg domaćina, Bensa Redžovića, koga svi ovde znaju po nadimku Benko. Tu je čuvena peć, je li tako? Nisi je menjao. Ostalo si ovde promenio, ali nisi menjao peć. Koliko je stara i šta je u stvari tajna? Peć je stara dosta dugo. Ona je sad, ove godine 101 godinu puni. Ali tajna je i u pešterskom jagnjetu. Naše jagnje, najbolje jagnje. Znači, peštersko jagnje po paši, po svemu cvet koji jede našu hranu, naše koncentrate. Znači, ne jede baš koncentrate, one silažne, to da bi se osetilo meso, nego je baš zdravo. Naša pešterska visoravna, što se kaže. Ja ću te zamoliti sada da otvorimo tu, pošto tu stoji jedno jagnje unutra, tako u peći. Jeste. Zbog čega je još sada to interesantno ovde? Kada sam pričao s tobom pre par godina, rekao si mi da je ovde u stvari cigla koja se koristila od pešterskog ila. Jeste. Ima od pešterskog ila, ima i kamena tu, od pešterski, znači, kompletno ilo, znači, kompletno je peć, ona ćerpić, kako se kaže, onaj starenski, od nje je rađen. Da, ko je još osim Josipa Broza ovde dolazio? Pa mnogi su dolazila je vojska nekad kad je bila, znači, nekadašnja Jugoslavija. U nekadašnjoj Jugoslaviji je bilo to pečenje najčuvenije. Znači, Duga Poljana je po tome najviše poznata. I ova pekara, ja sam, na primjer, mene je otac nekad radio, ja sam sad 30 godina imam radnog staža kako radi ovaj posao. Ali radio sam prvo sa Larom i Teljocom. Poslije sam, to je bilo dole preko puta džamije, pa sam došao ovde u Šućkovu pekaru i tako sam uzeo ovu pekaru i tako nastavio ovu tradiciju. Da te zamolim da izvučeš samo da pogledamo kako to izgleda. A dok sada da te pitam, pošto vidim ne pečeš cijelo jagnje, nego generalno samo pačićeš. Može i celo, a generalno pečemo ovako, koji stalno, ali može i celo, kompletno. A šta ide od začina tu stvari? Trenutno samo so. Samo se rasoli. Znači uveče se soli, ja izutro ustajem oko 2:30, ložim pekaru, sklanjam žar, onda ubacujemo, krećem 3-4 puta. Tako. A zbog čega kažu u stvari da je najukusnije pečenje ovde baš u Dugoj Poljani? Mislim, Pešterska visoravna je ogromna, previše tu sela i mnogo je sela. Zašto je baš ovde najčuveniji? Zašto baš ovde toliki broj pečenjara? Znaš kako, toliki broj pečenjara, to je tradicija. Duga Poljana je tradicija. Ona je malo mesto, centar svih pešterskih sela i svih gradova. Koji god prođe ovde, oni svi svratu. Kad prođe kroz Dugu Poljanu, ako nije svratio da jede pečenje, on je svratio nigde. Ajde sad otkri tajnu šta je najbolje i šta najbolje ide uz pečenje jagnjeće. Pa, uz jagnjeće pečenje najviše ljudi koriste salate, uzmu salatu je Coca-Cola. Najviše to proizvodi Coca-Cola, Fanta. Znači, pazi, ljudi koji volu da popiju, oni imaju kafanu, a ovde alkohola nema. Znači, bližimo se, da, kad već pričamo o tome, bližimo se sad i ovi praznici, ali sad će Nova godina i sve ostalo, međutim, ja koliko znam, muslimani ne proslavljaju ovu Novu godinu, ali pečenje ima. Jeste, ima pečenja, imamo dosta sad ljudi što dolaze malo u praznici iz dijaspore, to je malo više naroda, kad su bajrami, kad ljudi slave i oni to dođu, uzmu i pečenje, nosu kući, tako. Benko, hvala ti puno na ovim... Hvala i vama i vašoj televiziji. Mi ćemo naravno ostati ovde kod Benka i obići još malo Peštersku visoravan, da pogledamo kako narod ovde živi, a pozdravljamo vas i pozivamo da svratite ovde u Dugu Poljanu bilo koje od ovih pečenjara, nećete pogrešiti. Zaista je pečenje jedno možda i od najboljih u Srbiji. Studio. Dušane, hvala tom sagovorniku.